Znači, izgubili smo od Bayerna u Minhenu, vrlo težak i bolan poraz. Zašto smo izgubili? Pa, sami smo krivi. Bayern je bio bolja ekipa, služio ih je šut za 3 poena. Znači, naš uopšte nije služio šut za 3 poena. Šutirali smo i rezonski, ali većinom su bili šutevi, mora da se prizna, nerezonski. Znači, odbrana, zadnja četvrtina je bila katastrofa. Ništa nas nije htjelo. Znači, sve smo radili pogrešno. Znači, ne može ovako da se igra. Ja Željka volim i Željko je za nas sve grobare car svih careva i zauvek će da bude tako, ali ova utakmica nije bila dobra. Znači, Partizan je igrao, u početku je igrao dobro, bilo je koš za košem, vodili smo i 7 razlike i onda su oni 2 puta za minut stizali po 7 razlike. Što je u ovoj fazi Evrolige apsolutno nedopustivo. Znači, nedopustivo. Trojke nas uopšte nisu htjele. Partizan se danas oslanjao samo na 2 igrača. Koprivica koji je od početka igrao, vrlo je slabo igrao. Dao je neke, imao je neke prodore, imao nešto ispod koša, ali Koprivice mora to mnogo bolje. Bonga je na početku nešto uradio, levo desno, onda ga izveo, ne znam zašto, i Bonga je tek ušao na kraju. Znači, vrlo hrđavo. Ali dobro, šta je tu je. Za nas sve grobare. Kurac bit će bolje. U ovu kurcu. Evo, čuje se i Marko. Tako, što da ne, pa što pa. Nikad neće da bude dok je on trener. Dobro, Marko protiv Željka, idemo dalje. Nikad ništa neće da bude. Đorđević gubi 3-0. Dok ne dođe Aleksandar Đorđević za trenera, nema ništa. Moj drugar Marko, sa kojim sam gledao ovo, on voli Saleta Đorđevića i misli da je on bolji trener. Je li tako? Tako. Dobro. To su različita mišljenja, hvala Bogu. Imamo ljude koji različito misle. Napred Partizan. Biće bolje sljedeći put. Opet Marko se čuje. Znači, biće bolje, pa se vidimo. Kad bude otišao. On želi da neko ode. Ko da ode? Pozdrav. Zapratite video, zapratite kanal, lajkujte video, podelite. Napred Partizan.